Mensuri troši 45 litara. Svi su rekli, ma da druže, šta voziš, bagera, fapa, kamion, ovo ono, a buraz, ti si lažo, što uvek mora da lažeš da preuveličaš. Jeste spremni? Pola sata prosek vožnje, ok? 46.4 potrošnja. U pola sata vožnje, znači prosek je 46. A, evo, average speed 19 km/h, ovo je po gradu. Malo sam ga garnuo to i tamo, razumeš? I onda ljudi meni ne veruju da Porsche troši 45 litara, pa ljudi, nije poenta kupiti auto, nego održavati ga, to je najskuplje, buraz. Ali fleksujemo jako, razumeš, šta ja da radim? Na 45 litara potrošnje, ja mogu pređem 150 km sa autom, 60 litara rezervoar. A isto ovoliko troši Brabus po gradu, ovo po gazu. Pa znači slagao si, nije 45, nije 45, 46.